Pa ja tamo ti jebi ga vezao si se. Ne mogu sada pričam zbog kamere, a ću da pričam posle. Znači Mio, ne mogu se... Bravo Vanja! Bravo Vanja, ajde! Da smo otišli na pivo, jebi ga, ne bi biti gore. Znači mi peta. To, dobro, idemo! Ajde, ajde! Bravo! Bravo jebote, bravo, gledaj! Šta nemo kad će dođe tamo? A dođe? U, ništa. Vidaj, šta je tamo onaj drugi pet. Šta je sad? Bravo! Bravo! Idemo, idemo, ajde, ajde! Ja sam vidio i ono da je igao. Četiri minuta ranije počeo. Oh,